Idemo, učenici dragi, treći je zadatak i ovaj će biti stvarno kratak. Stavim, cet je kompleksan broj, sada sam jak i sad sam samo svoj. Stavim algebarski zapit a plus i b i sve će to da se sredi. Idemo 2 puta cet i osvajam svet. 3 puta cet konju govano. Cet konju gat je moj dobar brat. Cet konju gat jednak a minus i b. I to je maltene sve. Ja stavljam ovde i nastavljam da računam. Idemo dalje da vidim šta se ovde dešava. 5a, to mi je realni deo. Sad sam sve seo i pojeo. Stavljam ovde 2 i b minus 3 i b i to je maltene sve. 10 plus 3 i. To znaju sada svi. Idemo mi rešiti zadatak. Hoćemo kombinaciji. To u dominaciji da vidimo šta se ovde dešava. O, da, kompleksni brojevi, kako se oni rade. Pazi ovo sad, 2 kompleksna broja, to je taj rad. Kad su oni jednaki, kad realni delovi i imaginarni jesu jednaki. Pazi ovako, a jednako c i b jednako d, to je sve. Nema šta više reći, samo ovde ću vam rešenje speći. A je jednako 2, sad znam i ja. Tako je bre, pazi ovde, oduzimam. Lagana priča, b je jednako minus 3 i to sad znaju svi. Rešenje ovoga zadatka vrlo lako. Idemo sad. A je jednako 2, b je minus 3. Idemo sad. To znaju svi. Modo cet, kako se računa. Koren iz zbir kvadrata koordinata. Pitajte brata, pitajte starog svata, tako je. 2 na kvadrat plus minus 3 pa na kvadrat. Tako je, realni, imaginarni, dižu se na kvadrat i sabiraju se lagano. Koren ja onda izvlačim, pa ću posle sve to da slačim. Imamo, posle ćemo da rešavamo, ima sve da rešavamo i da završavamo. Tako je, 9 plus 4, koren iz 13. To je meni je rešenje, da vidimo. To je javno mnjenje, da vidimo da li je to stvarno rešenje. Zaokružujem i nadam se najbolje kad ono vidim, prikaži tačno odgovor koren iz 13. Tako je, treći zadatak rešen i bio je kratak. Idemo napad na sledeći, četvrti zadatak. Vrlo lagana priča i nisam više tako loš. Ima da pogodim u koš.